Ide Mile Lajkovačkom prugom. Milence, gde si Milence, sunce ti kalisano? Pa gde si Mile, pa ja te ne vidim, šta se kriješ? Čekaj malo, sad. Jesi go? Gde si Milence, ajde, čekam tu skopnu, ti idemo kod prijatelja na čašu rakije i salatu. Da. Jesi dobio Iliju, jesi se čuo s Ilijom? Da, dobar je Ilija, samo ne izlazi od ove pandemije, čuva se, krije se, je rekao, šta se kriješ, koliki si čovjek, majko? Ja molim Boga da dobijem tu, toj koronu, da dobijem, da se idem 15 dana kući, da budem... A da odmoriš? Pa idi ovako, ne mora da dobiješ, evo te. Pa ne mogu ovako, neće da me pustim. Jeste dobri kući, kaži mi, tvoji dobri? Da. Da, da ih puno pozdraviš, ovdje su tvoji prijatelji došli, pravimo intervju. Da, pa nema šta da radiš. Aj, kaže da... Dobro, Mile, u redu. Čet idu u školi, Maja ide supruga na posao, ja pratim ovo futbol koji ti što se dešava i to je to. Da. Ništa posebno. Dobro, samo polako. Da, dobro, zna. Biće, biće, ajde. Ajde, vidjet ćemo se, Bože zdravlja brzo, ajde, čekamo te. Pozdravi mi puno kući, čao, Mile. Ajde, brate, čao, čao.